Prema rečima dobro upućenog izvora, stvari nisu baš najbolje. Bivša učesnica elite Miljana Kulić diskvalifikovana je nedavno sa imanja zbog nasilja koje je ispoljavala prema cimerima, a njena majka Marija Kulić sada je van sebe jer se njena naslednica smuca sa Lazarom Čolićem Zolom, bivšim dečkom koji je pravio velike probleme. Naime, Marija se danima komšijama jada kako će opet da završi u bolnici zbog stresa i kako će da se razboli, dok Miljana nema nameru da dolazi u skorije vrijeme u Niš. Marija je van sebe otkako je Miljana izbačena. Videla je još pre incidenta da je ona van sebe i da je samo pitanje vremena kada će nekog da udari. Komšije dolaze svaki dan u kuću i ona im se tako jada, stalno priča, Miljana će me oterati u grob. Ne znam više kako da joj pomognem, otišla je kod Zole, a svi znamo kakvi su u kombinaciji. To je strašno, opet će da je navuče na ko zna šta. Pitanje je vremena kada će da se spetljaju i da ponovo krenu da se kockaju. Oni su najgori u kombinaciji, to su propalice, pričala je Marija, kaže upućen izvor. Kako pojedini mediji saznaju, Kulićka je na jakim lekovima, a ništa bolje nisu ni ostali u porodici. Miljana je napravila haos, otac se sekira, majka, ma svi. Znaju da će Zola ponovo da je muze za pare. Marija prekida vezu, saznala je da piju tamo sa Zolinim prijateljima i da sad nema bilo kakav nadzor. Tu će tek da bude haos. Jadna Marija, ne znamo kako se žena drži. Samo još joj je to falilo, kaže sagovornik Republike. Pokušali smo da stupimo u kontakt sa Marijom kako bismo je pitali za još detalja, ali se ona nije javljala na broj telefona poznat redakciji.